Ćao ljudi, evo 30. novembar. Moram polako pripremam klipove za taj daily u decembru. Pojma nemam kako ću to da izvedem. Sinoć sam baš razmišljao, ali evo, bitno je da se snima, pa ćemo napraviti nešto pametno od toga. Ko je ispratio na mom Instagramu, nisam radio prošle i deo pretprošle nedelje, jer sam bio gajbi i imao sam koronu, to sam završio. Klinci nisu išli u vrtić jedno 3 nedelje, evo sad sam ih odvezao, konačno malo da odmorimo i od njih. I ja idem na posao da radim, nagomilalo mi se puno nekih gluposti i sitnica, tako da sam deo odrađivao sinoć kući. I što se tiče nabavke, robe i svega toga, mora završavam sad neki akcijski leaflet i da prosto odgovorim na gomilu nekih mailova, da završim neke izveštaje. Tako da eto, to me čeka danas ceo dan. Malo ću da vam pokažem kako izgleda taj moj dan na poslu i šta to sve odradim. I posle na trening, eto, prvi trening posle 2 nedelje, malo oporavak da se razmrdam i da se vratim u normalu. Haos. Evo, završavam leaflet, ubacujem artikle koji su na akciji za sljedeći mjesec. To je leaflet za naše profesionalne kupce, znači nije za maloprodaje i slično, ali ista stvar, znači mora dogovorim sa svakim dobavljačem to, nešto dogovorim ja, nešto dogovore kolegi, onda ja to sve stavim na spisak, skupim slike, kasnije formiramo cene, složim to sve, znači svaka slika mora da ima svoju poziciju na leafletu. I to je to. Završio sam ovu sertifikaciju, dobio sam potvrdu da mogu da lepim ove stikere, tako da mora da izlepimo to i sljedeće nedelje će biti isporuka DM-u i onda mora da zovem ostale lance da vidim da li mi je interesantno da ubace to. Znači prvi pik mi je Mercator, za njihove ideje organik i ostalo, pošto je organski proizvod, pa ćemo vidjeti za dalje. Pa svima koji su pitali da li mere prosječnu na novom autoputu, evo odgovora, to je stiglo mi je danas, da sam prekoračio tamo 29.9. prosječna bila 171.4. Tako da, eto, divne vesti danas, ponedeljak, ali eto, otklonili smo i to, tako da od sad samo polako i sa pauzama. Guram ovaj ponedeljak dobro za sad, dva neka sitna problema, nešto se nije poklopilo na popisu, to ćemo da rešimo. Odradio sam solidno posla danas, mada morat ću nešto još posle kuće ja završim. I ova kazna koja je stigla, eto, to je jedina loša stvarčica, ali dobro, eto, to je sadržaj neki koji sam objavio na Instagramu, pa smo se malo zezali, pa mi je stiglo gomila poruka sa pitanjem šta i kako. I eto, snimit ću vam dalje kakva je procedura, mora da se da izjava ko je upravljao vozilom, tako da vidjet ćemo, možda je bilo više vozača, pa me zanima kako to sud dalje sprovede, eto, kad ima više prekršioca ili kako to već. I ništa, osjećam se super, idem da pokupim stvari kući, idem na trening, malo se razmrdam, nisam vežbao 2 nedelje, to mi je najgore palo. Najgora stvar ove korone je što nisam vežbao 2 nedelje, ali ajde, malo da se odmorim, da se smirim, pa idem sada to da se razmrdam polako, da se pokrenem.
Inače, ovo što se ovako bahato parkiram na dva mesta ne znači da su oba moja. Samo komšije nema nikad. Mislim da sam ovde vidio za 5 godina jedno dva puta auto i to je to. Pitaj, broj. Još, po šta ćete vi da idete? Po šta ćemo, a čuo si, jel? Da, po šta? Po Sony. Pa koji? Pa koji? Pa kupio sam neki Sony, ali ću da ga poklonim. Što? Pa zato što mi imamo jedan, šta će nam? Ne, ne! Da... Neću da poklonim. Ne! Da ga ne poklonjam? Ne! Neću. Mama ne poklonja tato Sony. Što mene pitaš? Pa ne poklonja. A, vidjet ćemo, ajde, dogovorit ćemo se. A ako želimo stiže neki Sony? Vidjet ćemo, ne znam, možda. Jel to je taj Sony što ćeš da prodaš? Da poklonim, da poklonim. Jel to je taj Sony? Da. Neću da poklonim. Što? Zato, neću. Ovo će da si mi neću. Ništa, nema giveaway. E, završio sam trening, prvi posle korone. Šta znam, ne osjećam se tako loše, ali lagano idem ove nedelje da se malo razmrdam, da se vratim na staro, pa onda tamo sledeće po starom programu. Ej, jel ti to snimaš? Da, da. Jel može malo tiše, ja se izvinjam. Ne. To je to, treba završim neki klip večeras. Vidio, prosečan srpski PC. Inače, uzeo sam da izeditujem klip o A6-ici. Koju sam imao, transformaciju, onome šta sam odradio na tom autu, evo, konačno sam pribavio sve fotke. I hoću još da vam kažem koje sam sve simptome imao sad za ove dve nedelje korone. U mom slučaju to bila lakša prehlada, imao sam temperaturu 37.1, 2, 2, 3 dana, bolele su me noge, listovi i kukovi, ali popijem brufen i prođe me i prosto nisam imao čulo mirisa, eto, bolele su me sinus i glava i to je to, znači ništa nešto strašno. Pio sam vitamine, ono, magnezijum i minerale, magnezijum, citrat i cink, pio sam vitamin D, 10.000 jedinica i pio sam ovaj NAC, znači N-acetilcistin. To vam preporučujem da nađete, ako ne možete da nađete ovo, možete i fluimucil ili nešto. Tako da, eto, to je to. Posle sam u razgovoru sa prijateljem koji je pulmolog, on mi je rekao, ajde, uključi antibiotik, mada ne znam što sam pio. Tako da sam pio dve kutije hemomicina, mislim da sam ga pio bez veze. I uključio sam aspirin zbog tog navodnog zgrušavanja krvi ili šta već sve, tako da eto pijem 100 mg aspirina. I to je to. Mislim da je najbitnije da izgradite svoj imunitet na vreme i da trenirate, da se živite zdravo, da spavate kako treba, da se hranite zdravo. I mislim da u tom slučaju nemate o čemu da razmišljate ni da brinete.